comprends pas les langues françaises et allemandes. Odgovori kad kažem. Uči. Dolaze teška vremena. Ne budi prašina istorije. Revolucionar da budeš, a ne cure da ganjaš, da se tučeš, da pušiš prokletinju. Sine tale, magare moje drago, smiri se u sebi, pa ćeš se izmiriti i s nebom i sa zemljom.